Korunovski, koji će sasvim izvesno veoma, veoma dobro odraditi posao koji nam je... Aha. Dobro, drugačije se, dobro. Koji je za našu temu. Dakle, prvo ću predstaviti naše sagovornike danas. Znači, počet ću od jedine dame. Ljiljana Ubović je iz Beogradskog fonda za političku izuzetnost i jedan od stručnjaka za ono što smo pre podne pominjali, a to je NOK, Nacionalni okvir kvalifikacija, koji je veoma bitan dugoročno za osnovnu našu temu današnju, nezaposlenost mladih i kako do boljeg zapošljavanja. Gospodin Dušan Korunovski, savjetnik u Ministarstvu privrede. Na kraju je sad seo gospodin Slobodan Živanović, Ministarstvo poljoprivrede. Ja se izvinjavam, funkciju nisam zapisala. Ja sam rukovodilac grupe za planiranje mera ruralnog. Odlično, znači ono što nam treba. Gospodin Nebojša Tanacković, predsednik Unije poslodavaca Srbije i mlada snaga Vladimir Radovanović, Privredni forum mladih. Neki su bili na prepodnevnom delu, tako da ću samo ukratko reći, ovo je deo projekta Medija centra koji se sprovodi uz podršku Ministarstva kulture i informisanja, znači nezaposlenost mladih, mogućnost zapošljavanja ili kako vidite na ovom našim ekranima, od želje do karijere, kako doći do posla. Projekat je trodelni, prvi deo smo završili kad su okrugli stolovi u pitanju jutros i on je bio delimično notiranje stanja na tržištu rada sa brojem nezaposlenih, posebno ovom kategorijom koja je nama u fokusu, mladi do 30 godina, tako se zvanično vodi, mada nažalost ima i mladih starijih od 30 godina koji još nemaju prvi posao. Drugi deo je ovo što mi danas treba da uradimo, a to je koje su mogućnosti privrede i poljoprivrede kao najvećih praktično resora da apsorbuju i ono što treba da izlazi iz obrazovnog sistema, u tome će nam pomoći gospođa Ubović. Kao jedan od delova projekta mi smo imali i fokus grupe i ja ću vam vrlo kratko sada predstaviti te fokus grupe, nalaze fokus grupa. Dve su bile, jedna je bila trajno nezaposleni, to su oni koji duže od dve godine čekaju posao, a među ispitanicima je bilo i oni koji duže od dve godine čekaju posao, a druga grupa koja je nama sada u fokusu su bili ljudi iz privrede i poljoprivrede koji su stvar uzeli u svoje ruke i sami se koristeći dostupne mere zapošljavanja i angažovanja snašli, znači mladi preduzetnici u ove dve oblasti. Ne moramo pratiti sve, mi ćemo postaviti rezultate fokus grupa i na portal Medija centra, tako da ću ja samo u nekoliko stvari reći šta je suština. Suština je da grupa trajno nezaposlenih, oni koji čekaju posao i to posao u struci, je deprimirana, ne veruje da će ikada naći posao, i dalje čekajući da ga nađe, da neko ponudi u slobodnom vremenu koje naravno traje 24 sata. Oni pronalaze hobije i na taj način pokušavaju da zadrže socijalnu funkciju. Druga grupa mladih, oni koji su ušli u sistem samozapošljavanja i koriste mere koje su na raspolaganju, je otprilike ono što očekujemo u budućnosti od ovih ljudi, to je da samopouzdani su, traže dodatno i formalno i neformalno obrazovanje, traže sve mogućnosti, timski rade i raspoloženiji su za različite vrste udruživanja. E sad, jedan je, vidjet ćete na kraju, vrlo je, naravno ovo je, vratite mi samo trenutak,
Bio je bitan ovaj prvi nalaz. Znači, ispitanici svoju zemlju trenutno percipiraju kao birokratsku, ograničavajuću i haotičnu i nemaju mnogo lepih reči. Vidite na kraju da, bez obzira što misle da smo u osnovi gostoljubivi i fin narod, polovina je spremna da ide u inostranstvo, ali opet, naravno, ako im se ponudi posao. Znači, ovde stalno imamo taj nekakav sistem očekivanja da neko donese posao. I još sam nešto htela samo da kažem, znači ne moram dalje da govorim da bi ostavila mesta, dovoljno prostora i mesta našim učesnicima. Kada se obrnuto postavi pitanje, znači selekcija, da, prvo je bitno da se selekcija doživljava kao veoma stresna i do ivice mobinga, selekcija pri zapošljavanju, ali kad je obrnuto pitanje se postavi kako biste se vi kao poslodavac postavili i kako biste vi birali radnu snagu, onda zapravo sve ono što traže od njih kao kvalifikaciju, oni takođe navode, možda ne istim redom, ali upravo je u tome suština. E, sada, na kraju možete vrteti do zaključaka i preporuka, koja ja neću čitati, bit će tu posebno preporuke. Ja bih da pređemo na ono što je suština našeg današnjeg posla, a to je zaista kako doći do kvalifikovane, kvalitetne, kompetentne radne snage, nemamo bolji izraz, ili kandidata za radna mesta i, što je veoma bitno, koliko privreda, poljoprivreda, koliko država uopšte može da stvori uslove da se ta radna snaga apsorbuje. Pa, otvorit će gospodin Korunovski, kome je u stvari najveći deo potencijalne radne snage rukama. Pa vam predlažem da ostanete do kraja, pošto je veoma interesantno, a vezano je za PER i finansijske izveštaje. Ali to samo na kraju. Hvala vam na nezahvalnoj ulozi koja mi je danas namenjena. Naime, vidim i u prethodnim sesijama su problemi locirani i to dosta duboko analizirani, a na Ministarstvu privrede, a i ovoj vladi sada, jeste da se deo tih problema reši, odnosno ti problemi koji su akumulirani godinama, ako ne i decenijama, reše i ne mogu se rešiti čak ni u mandatu jedne vlade, ali mogu da se počnu rešavati, tako da će ove ugrožene grupe nezaposlenih, verovatno u roku od godinu, dve ili tri dana, moći da vide početna poboljšanja sopstvene situacije ili na sebi ili na svojim prijateljima i barem kakav takav optimizam moći da investiraju u svoj ostanak na tržištu rada i ostanak u ovoj zemlji, a ne emigraciju. Ministarstvo privrede je dirigovalo u ovom smislu poboljšanja kompletne ekonomske situacije u ovoj zemlji koja godinama ide u pogrešnom pravcu, kao posledica pogrešnih odluka ili nedonošenja pogrešnih odluka. Ministarstvo privrede je donelo strategiju razvoja malih i srednjih preduzeća. Za vašu informaciju, to je 99,6% preduzeća spada u male i srednje preduzeće. To je praktično strategija razvoja kompletne privrede. A potencijalno radne snage koliko mogu da apsorbuju? Male i srednje preduzeća apsorbuju oko 96% radne snage, a 99,6% pravnih entiteta. Znači, praktično to je skoro cela privreda. Pogotovo ako poredimo kriterijum veličine preduzeća koje smo skoro usvojili od Evropske unije, mi smo spali, ja mislim, na manje od 200 velikih preduzeća, tako da mi u suštini velike preduzeća ni nemamo. Ono što mi kao nacija smatramo velikim preduzećima prema evropskoj nomenklaturi su srednje preduzeće, samo su u našim očima velika. Strategija razvoja malih i srednjih preduzeća od 2015. do 2020. godine je praktično ekonomski program ove vlade, a i sledeće,
i određena vrsta izjave šta će ova vlada raditi. Ta strategija je dirigovana od strane Ministarstva privrede, ali su učestvovala i sva ministarstva u izradi ove strategije. Učestvovale su i poslodavačke organizacije, recimo Unija poslodavaca Srbije, Privredna komora, učestvovala su razne grupe poslodavaca, stručnjaka, akademska zajednica, tako da je sažeto u ovoj strategiji sve ono što smatramo da treba da uradimo da bismo poboljšali privrednu situaciju u ovoj zemlji, a tako i poziciju ove najranjivije grupe, jedne od najranjivijih grupa zaposlenih. Na ovom predavanju neću vam oduzeti mnogo vremena i nije predavanje na izlaganju, nego ću se fokusirati na dva stuba od šest stubova strategije koje u stvari tangiraju ugroženu grupu nezaposlenih mladih. To su treći stub, kontinuirani razvoj ljudskih resursa, koji u 2015. i 2016. podrazumeva niz mera koji treba da poboljša situaciju kvaliteta radne snage na tržištu, ali istovremeno i da izvrši početak obuke preduzetnika u školama, prvo srednjim, zatim osnovnim školama, zatim bolju povezanost, jedna od aktivnosti i razvoj primjena mehanizama za predviđanje i praćenje potreba privrede na godišnjem nivou. Drugim rečima, da obrazovni sistem se uz asistenciju privrede prilagodi potrebama privrede i samim tim ne proizvodimo kadrove koji će kasnije lutati od šaltera do šaltera, biti nezaposleni, biti prinuđeni na prekvalifikaciju koja opet može biti bolna i nerealizowana na kraju. I pored tog trećeg stupa, kontinuirani razvoj ljudskih resursa, šesti stup strategije razvoja malih i srednjih preduzeća jeste razvoj i podsticanje preduzetništva žena, mladih i ugroženih grupa. Tako da neću opterećivati skup spiskom mera i aktivnosti koje su vrlo brojne, nego to ćemo ostaviti za kasniju raspravu i za odgovore na pitanje šta je ministarstvo i koje je ministarstvo u kom periodu do 2020. planiralo da uradi po ovom pitanju. Biću, znači, otvoren za vaša pitanja i za diskusiju u drugom delu ovog izlaganja, ali želeo bih da naglasim, kao što se ova vlada i ovo ministarstvo privrede suočava sa nagomilanim problemima koji su nastali mnogo ranije, a mi sad moramo brzo da ih rešimo, što je nemoguće, možemo otpočeti sa rešavanjem ovih problema, tako se u ovom trenutku dešava i na isti način, akumulacijom ranije nastalih problema, dešava se da u ovom trenutku u novinama možete pronaći, neke novine prikazuju situaciju da je privreda ove godine, prema izveštajima za 2014. u stvari, iskazala velike gubitke, pri čemu opet i ono neznanje kao naša jaka nacionalna karakteristika pomaže lošem tumačenju tih finansijskih izveštaja. Neuka javnost ne zna da prema ranijim pravilnicima koji su bili vezani za zakon o računovodstvu, bilo je dozvoljeno preduzećima da kursne razlike ne iskazuju kao trošak ili kao dobit i od 2007. prema pravilniku koje je Ministarstvo finansija tada donelo, preduzeća imaju pravo da drže na takozvanom razgraničenju, odnosno da ne iskazuju kursne razlike koje su uglavnom negativne kao finansijski trošak. Novim zakonom o računovodstvu koji je stupio na snagu 1. januara, ta mogućnost je ukinuta i naložena je svim preduzećima da sve sad istorijske kursne razlike koje su imale od 2007. godine moraju iskazati u finansijskom izveštaju za 2014. I vi sad imate situaciju da naša privreda u 2014. bez obzira na pad bruto nacionalnog dohotka pokazala je solidan poslovni rezultat, rezultat iz poslovanja. Znači, prihodi i rashodi preduzeća u 2014. poslovni prihodi su na nivou 2013. Ali se pojavljuje ogromna stavka od skoro 2 milijarde evra negativnih kursnih razlika. To su istorijske negativne kursne razlike koje su samo ove godine iskazane, a nisu napravljene u 2014. godini. E sad, kako te, opet, Ministarstvo privrede i Ministarstvo finansija sad treba da se suoče sa tim nedonošenjem odluka u periodu od 2007. do danas i da sad prikažu sve one gubitke koje su nastale u prethodnim periodima, prikazujemo u jednoj godini, čime ćemo opteretiti bilanse preduzeća i samim tim im finansijska sredstva, kredite, pa i pristup tenderima učiniti težim. Ali jednostavno ovoj vladi i ovom ministarstvu privrede zapao je taj zadatak da čisti
istorijsku prašinu koja je negde ispod tepiha bila sakrivena i da je sada prikažemo. To je bilo ono što sam želeo da ovom prilikom iskažem, što nema veze sa današnjim skupom. Hvala. Ali može da ima veze, jer ako u narednoj godini preduzeća uđu opterećena tim istorijskim balansom, može se desiti da mnoga se ugase. A evo samo možete vi posle gospodina Tanacković na tu temu i onda se vraćamo na naša osnovni. Promenjena metodologija zakona o računovodstvu nam onemogućava da uporedimo ovu i prethodnu godinu, tako da taj gubitak u suštini nije realan gubitak, to je iskazan finansijski gubitak u prethodnih 6 ili 7 godina. I to isključivo na negativnim kursnim razlikama za prezadužena preduzeća. Tako da onaj ko je bio loš, on je bio loš. Samo je sada iskazano. I to samo formalno opterećuje bilanse, a realno de facto ne menja ništa na stanju. Znači, preduzeća koje loše rade, one će propasti ili će loše raditi ili će se popraviti iduće godine, a neće sam finansijski izveštaj da dovede do njihovog pada. Evo, ja bih komentarisao malo to. Praktično, to sad realnije izveštavanje u tom domenu će napraviti lošiju sliku tih privrednika, koja opet, recimo, ako se na pravi način gleda, ne mora da ništa da znači posebno, zato što praktično ovo što gospodin Korunovski kaže, to je suština. Kod toga mi smo iz Uniposlodavaca imali ozbiljnu kritiku, ozbiljnu zamirku, ne mi, nego naša grana u koju spada Savez računovođa i revizora, jer umesto da kao u većini drugih stvari idemo ka rješenjima Evropske unije, koje pojednostavljaju finansijske izveštaje, mi smo dobili nešto sasvim suprotno. Znači, naime, dobili smo da od 50-ak, Evropa ima oko 30 i nešto tih stavki u finansijskom izveštaju, mi smo napravili 96 stavki, na jedan način posmatrano u dva posebna finansijska izveštaja i tako dalje. Znači, jednostavno, napravili smo nešto mnogo komplikovano, nešto nepotrebno, a otprilike jako dosta skuplje za privredu, jer su morali da se menjaju softveri, više one računovodstvene preduzeća i tako dalje. To je sad druga tema već, ali kažem, zaista je realno da je jednom bio moment da se iskažu u ovim finansijskim izveštajima i ova realnost. Kolege, dobili ste i tu dodatnu informaciju, odnosno Program Plus. Gospodine Živanoviću, koliko poljoprivreda i na koji način u narednom periodu, znači stalno se govori da je poljoprivreda naša ona alternativna prednost i tako redu, koliko u narednom periodu može da inicira, apsorbuje, zaposli ljudi? Hvala najpre na pozivu da danas pričamo neko o strukturnom problemu kako naše privrede, tako i poljoprivrede. I ja bih se za početak prvo nadovezao na ove preporuke koje možemo da vidimo i dodao neke informacije koje se tiču nezaposlenosti u ruralnim područjima i važno je da znate da mladi u kategoriji od 15 do 29 godina čine otprilike 36% od ukupnog broja nezaposlenih u ruralnim područjima i da smo naravno videli u ovom istraživanju da oni rešenje za tu situaciju vide u migracijama, da li su to dnevne i povremene ili trajnje, što je najčešće slučaj, i to najčešće kod žena, odnosno mlađe ženske populacije. U suštini, kao što je kolega rekao iz Ministarstva privrede, ispominjao strukturna dokumenta koja su donešena u prethodnom periodu, samo ovaj problem nije moguće rešavati od strane jednog ministarstva, jednog organa državne uprave u jednoj meri ili jednom koraku, već ovo praktično predstavlja zajednički zadatak i nešto što u ovom multisektorskom pristupu treba da rešimo korak po korak. I ono što su neke od važnijih ciljeva je podizanje kvaliteta života kroz naravno povećanje zapošljavanja i revitalizacija ruralnih područja. Naravno, naš zadatak je da osnažimo mlade da se što više uključe u lokalne inicijative u vezi sa zapošljavanjem i samozapošljavanjem. Voleo bih da dodam još nešto vezano za treću preporuku, a to je da nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, njih 95%
nisu članovi ni jednog oblika udruživanja u Srbiji, da li su to udruženja, da li su zadruge, da li su asocijacije poljoprivrednika. A čak njih 97% misli da ta udruženja ne reprezentuju njih na adekvatan način kod izvršne vlasti. Bez obzira da li su pitanja za izvršnu vlast ili za lokalnu samoupravu, ta pregovaračka pozicija nikako nije jednaka ako nastupaju pojedinačno ili udruženi. I ono što je važno da znate da omladinska udruženja, odnosno omladinske zadruge i udruženja mladih koje se bave poljoprivredom u Srbiji nisu uopšte ni razvijena do sada. Ono što bih voleo, sad nevezano za ovo istraživanje, da napravimo neku analizu situacije u sektoru ruralnog razvoja. Ministarstvo poljoprivrede priprema nacionalni program za poljoprivredu i nacionalni program ruralnog razvoja za period 2015-2020. godine, koji su negde u završnoj fazi usvajanja, i mi smo definisali u nacionalnom programu ruralnog razvoja da sve one mere koje ćemo u ovom periodu finansirati u kriterijumima selekcije sadrže dodatne bodove za mlade poljoprivredne proizvođače mlađe od 40 godina. Sad, u zavisnosti od mere do mere, to je recimo između 15-20% poena više, kao i za mlade žene nosioce poljoprivrednog gazdinstva negde u istom iznosu, što će reći da neka žena, mlada poljoprivredni proizvođač sutra kad bude konkurisala za mere Ministarstva poljoprivrede će imati dosta veće šanse da dobije sredstva u odnosu na ostale, i to je jedan od načina na koji mi možemo da se borimo u narednom periodu za ostvarenje ovih ciljeva kojima danas pričamo. Takođe, pored nacionalnog programa i mera koje su u njemu definisane i koje će biti finansirane iz nacionalnog budžeta, Ministarstvo poljoprivrede je donelo IPAR 2 program Republike Srbije, odnosno poslalo na saglasnost Evropskoj komisiji koja ga je usvojila 20. januara ove godine, i mi očekujemo da sredstva koja se budu koristila iz tog predpristupnog fonda će uticati na povećanje zapošljavanja i samozapošljavanja mladih. I ta sredstva su namjena za nekoliko mera, za primarnu poljoprivrednu proizvodnju, za preradu i za diversifikaciju. Kako bi uporedili situaciju kod nas u zemlji i u Evropskoj uniji što se tiče procenta nezaposlenih, morate da znate da je krajem prošle godine da su ministri poljoprivrede zemalja EU se usaglasili da praktično treba da bude donet jedan paket mera za mlade poljoprivrednike, i obavezali su se ministri da će to uraditi i omogućiti mladima lakše korišćenje kredita, neke olakšice za kupovinu zemlje i transfer znanja i tehnologija koji će im omogućiti da povećaju efikasnost svoje proizvodnje. A zašto? Argument je bio taj da i u EU 28, praktično 22% mladih je nezaposleno, da se smanjuje broj mladih poljoprivrednih proizvođača, mladih farmera u EU, a da se povećava broj onih nosioca poljoprivrednih gazdinstava koji su stariji od 65 godina. Sutra, kada budemo bili članica EU, mi ćemo dosta sredstava moći da povučemo za nekoliko mera koje se tiču mladih poljoprivrednika, a to su mera za mlade poljoprivrednike, takozvani start-upovi, mera koja može da se koristi za male poljoprivredne proizvođače, obzirom da su mladi poljoprivrednici kada otpočinju svoju proizvodnju u nekim okvirima koji se odnose na mala poljoprivredna gazdinstva. Jedna od mera je osnaživanje žena u ruralnoj ekonomiji, prenošenje gazdinstava sa starije generacija na mlade poljoprivredne proizvođače. I kao neki treći aspekt šta smo radili u prethodnom periodu, Zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju kaže da Ministarstvo poljoprivrede daje saglasnost na programe mera podrške jedinica lokalnih, JLS i autonomnih pokrajina koji mogu
u svojim programima da definišu različit set mera. Jedna od tih mera je i podrška mladim poljoprivrednim proizvođačima u ruralnim područjima i ovo je možda situacija da negde prenesemo tu poruku mladima da integracijom u te lokalne procese mogu uticati na donosioce odluka i mogu obezbediti da sutra opštine i gradovi dostavljaju ministarstvu takve programe gde će postojati i ta mera za mlade. I ono što treba da znate, da mi ćemo kao ministarstvo poljoprivrede u narednom periodu pokušamo kroz neke konkretne aktivnosti da podstaknemo mlade poljoprivrednike da osnuju svoja poljoprivredna gazdinstva i da budu nosioci i to u nekoliko ciljeva, da se smanji broj nezaposlenosti, da podstaknemo razvoj preduzetništva, da osnažimo mlade, kao što smo rekli, da podstaknemo tržišnu proizvodnju. Negde smo napravili tu retrospektivu što se tiče situacije u ruralnim područjima i onih aktivnosti Ministarstva poljoprivrede koji su bili u prethodnom periodu i koji se planiraju za sledeći programski period i ja sam svakako raspoložen za konkretna pitanja nakon ovih uvodnih izlaganja. Hvala. Hvala najlepše. Biće konkretnih pitanja sigurno. Jedno je od onih šta se direktno sada u kratkom periodu naredne godine nudi, ali to ćemo za drugi krug. Ostala sam vam dužna još jedno objašnjenje. Znači, treći deo našeg projekta je ono što se popularno zove odliv mozgova, ali zapravo reč je o migracijama, odnosno u potrazi za poslom, i o unutrašnjim migracijama i migracijama prema inostranstvu. Znači, to planiramo još jedan okrugli sto, otprilike za dve nedelje, bit ćete svi obavešteni i tu ćemo imati više različitih učesnika. Ali da se vratimo ovome. Gospodine Atanackoviću, vi ste predsednik jedine reprezentativne unije Udruženja poslodavaca Srbije, znači Unije poslodavaca Srbije. U Srbiji je mnogo povike na poslodavce poslednjih godina. Tome je delimično doprinula i država promenom zakona o radu, koji je već godinu i kusur dana izmenama zakona na snazi. Pa kako iz vaše perspektive izgleda ponuda radne snage, znači tržište rada, i šta je ono gde se mora, kako se kaže, multisektorski, to mislim na obrazovanje, privredu, poljoprivredu, sistem socijalnog staranja, delovati da stignemo do što kvalitetnije radne snage? Evo, ja vam se zahvaljujem na uopšte učešću u ovim aktivnostima koje smatram da su korisni i da ih treba i dalje gajiti. Posebno bih zahvalio Medija centru, prosto mi je iznenađenje da Medija centar osjeća toliko društvenu odgovornost i želju da se bavi ovakvim stvarima. Svaka čast, samo tako nastavite. Kod ovoga bi ja, recimo, pre svega hteo da skrenem pažnju na nešto što proizilazi da je to dosta logično, dosta jasno, da bi svima nama trebalo biti u potpunosti jasno, a to je poslodavcu, poslodavac se ne zove poslodavcem ako nikog ne zapošljava. Znači, poslodavac kao nosioc neke privredne aktivnosti praktično ne može da je nosi, osim u nekim, ne znam, vrlo retkim situacijama, bez zaposlenih. Znači, veza, to je potpuno jedna neraskidiva i nemoguća stvar da ne bude ta veza između zaposlenog i poslodavca. Međutim, postavlja se sledeće pitanje. Da li će poslodavac, kao što je to nekad bilo u planskoj privredi ili čak i kod nas u onom našem ugovornom delu ekonomije, da zapošljava mlade, stare, bilo koga, ako mu zaposleni ne treba. Znači, osnovna je stvar, poslodavcu je neophodan radnik. Kod toga, čak zapadna razvijena društva imaju problem što kod razvoja novih tehnologija smanjuje se potreba za direktnim radom i tako da, recimo, oni su u problemu da jednostavno mašine zamenjuju odjednom 10 radnika do tada i tako dalje. Znači, oni imaju taj problem. Imamo drugi problem, a to je mnogo, mislim, teži, a to je problem jednostavno da nemamo dovoljan razvoj privrede,
Naime, recimo, stepeni našeg razvoja, recimo, izraženi kroz bruto domaći proizvod, su, recimo, ove godine ćemo uspjeti da nategnemo, zahvaljujući početku rada ove druge peći u Smederevu, na neki 0,7% rasta. Prošle godine su imali pad do 2%. Znači, mi možemo računati na novo zapošljavanje. Ja se nadam da među novim zaposlenima će uglavnom biti veći deo mladih, obzirom da su oni ipak, ali ih moramo školovati, moramo ih pripremiti za te neke poslove koji jednostavno dolaze. Više nije isti posao u proizvodnim pogonima kao pre 20 ili 30 godina. Znači, s te strane, ali osnov je da mi moramo da obezbedimo kroz na različite načine, ja se potpuno slažem, to multidisciplinarno mora da radi cela vlada, posebno Ministarstvo privrede po tome, koje treba da predstavlja praktično u vladi, u okviru vlade, advokata privrede. Znači, ono mora da jednostavno ističe da je to prevashodno, da kažem, nije lako, ali lakše ćemo rasporediti neku dobit koju imamo kao država na druge neophodne stvari, policiju, kulturu i tako dalje, ukoliko imamo šta da rasporedimo. Ali mi ćemo imati šta da rasporedimo jedino ukoliko to privreda bude stvarala. Mislim, završili smo ili moramo da završimo sa periodom zaduživanja. Znači, mislim, mnoge države su ulazile u to. Mi onako, prema našim mogućnostima smo prilično zaduženi, ali znamo, jel tako, da su mnogo zaduženi i neki drugi, i Hrvatska, Grčka, recimo, ili tako. Ali oni imaju nešto što mogu da prodaju, nešto što, znate, recimo, mi nismo mnogo zaduženi, ali moramo imati devize, jer u devizijama se zadužujemo, moramo imati devize kojima ćemo to i da plaćamo. Znači, ali da ja ne preteram, nisam stopovao svoje vreme, mislim da je to osnovna stvar. Sve mere koje ćemo imati u smislu aktivnih mera zapošljavanja i tako dalje, se odbijaju od toga da li je privredi potreban zaposleni ili nije potreban. To kažem privredi, jer privreda stvara višak vrednosti. Zapošljavanje u nekim neproizvodnim aktivnostima administraciji samo otežava celu situaciju. I kod toga bih sad rekao da poslodavac će zaposliti onoga koji nije dovoljno edukovan, ako ne može na tržištu rada da nađe nekog koji je edukovan. Iz tog razloga treba mladima pružiti mogućnost da u toku svog redovnog, normalnog školovanja već nauči ona znanja, dobije ona znanja koje će mu trebati kasnije kod poslodavca. A poslodavac, ako nema taj visok nivo zaposlenog koji mu treba, a treba mu zaposleni, on će zaposliti onoga koji manje o tome zna, ali onda će produktivnost tog poslodavca ili te grane da bude značajno niža, što ćemo opet svi da... I tako je, što ćemo svi, ili recimo tu dodatnu edukaciju će imati na sobstveni teret. Znači, ja se nadam da sam dovoljno oko toga rekao, u stvari, pokušao sam da kažem suštinu cele stvari. Mi zaista moramo mladima da pružimo životnu šansu, jer sa životnom šansom mladih mi kao društvo imamo životnu šansu. Znači, bez te šanse, na takav način napravljene, i mi kao društvo onda ne možemo reći. Međutim, znate, moramo biti svesni jedne stvari. Ako Evropa brže, koja ima neuporedivo sa većeg nivoa, ide u te procente, ako ima, recimo, dato 1,7% za ovu godinu, otprilike slično narednim godinama, ako je Kina smatra da je u recesiji, da smatra da je u lošoj situaciji, ako je sa 9 i 10% rasta bruto domaćeg proizvoda došla na 7%, znači mi jednostavno moramo obezbediti u narednim godinama da bruto domaći proizvod raste od bar 3, 4, 5% da bi mogli da vidimo perspektivu. Nadam se da nisam preterao. Niste. Znači, svi će sagovornici biti dostupni u drugom krugu za pitanja. Ostala sam još jedan podatak. Vi ste rekli da je 34%, je li tako, u ruralnim, 36 u ruralnom području. Ukupnom broju zvanično, sad govorimo o zvaničnim podacima nezaposlenih, u Srbiji mladi do 30 godina učestvuju sa 25%. Zato je veoma bitan ovaj podatak koji je dao gospodin Živanović. E pa sad da vidimo šta mladi privredni
forum mladih i oni koji će biti nosioci narednih godina. Tako da ne. Šta oni misle o problemu nezaposlenosti i načinima na koji se može prevazići. Izvolite, Vladimire. Pre svega želeo bih da vam se zahvalim što sam eto ispred mladih deo ovakvog jednog skupa i opet da kažem da sama glas mladih treba se čuje. To je suštinski ako hoćemo da rešimo ovaj problem. Pričamo o nezaposlenosti kod mladih. Nezaposlenost kod mladih na našoj teritoriji jeste veoma alarmantan i ključan problem. Problem našeg društva. Jer same mladi trebaju sutra da budu nosioci celokupne privrede. I razvoja. I razvoja, naravno. Dakle, privreda jeste i stup naše države. Dakle, ako imamo jaku privredu, samim tim ćemo imati jaku državu. Jaka privreda iziskuje opet školovan i učen mlad kadar. Kadar koji je školovan, ima formalno znanje, ali fali mu praktičko znanje. Nezaposlenost, ako smo već krenuli po istraživanju, po brojkama, postoji anketa o radnoj snazi koja jasno govori da poslednji kvartal 2014. godine se razlikuje, ali u goreme se razlikuje za prvi kvartal 2015. godine. Imamo brojku od 18,9% i naspram brojke u prvom kvartalu 2015. godine koje govori 19,2%. To je opet skok, ali u gorem skok ka nezaposlenosti, dakle povećanju nezaposlenosti. Od svega toga, u samoj toj anketi postoji informacija isto da je 22,5% mladih sa visokim obrazovanjem koji su bez posla. Što je opet poražavajuće za nas kao društvo i što bi svakako trebali tome stanu na put. Ono što nama fali u svemu tome jeste jaka jedna spona. Jaka spona sa jedne strane između državnih institucija, sa druge strane između privrednog sektora, tačnije kompanije i treće strane omladinskog sektora. Jer sama ta spona može dovesti i do rešavanja ovog problema. Uvaženi kolega, govornik, dakle, je već pomenuo, mi prednjačimo isto i u samom regionu po odlivu mladih stručnjaka. A to nije kao što je nekada bilo, kao što pričaju, ja sam mlad, ali kao što pričaju moji roditelji, vjerojatno znate, naši mladi su nekada odlazili kao pravi, dolični, intelektualni ambasadori naše zemlje, da predstavljaju našu zemlju. A sad ti isti mladi ljudi odlaze i napuštaju, jeste, traže svoju karijeru u drugoj zemlji, sa ciljem da se više nikad ne vrate u našu zemlju. I šta mi radimo po tom pitanju? Postoji, naravno, prioritetna tačka koja je sama vlada Republike Srbije donela, je to da se smanje nezaposlenost kod mladih. Resorna ministarstva, kao što su ministarstvo privrede, postoje, dakle, razne strategije za male i srednje preduzeće, što je svakako korisno. I to je prva strategija koja je uključila većinu faktora, dakle, da reši sam problem. Naravno, tu je isto nacionalni okvir kvalifikacije, koji su svakako ključni, jedni od ključeva za razrešenje samog problema. I ja se nadam da ćemo dobiti isto i odgovor kada će i oni stupiti na snagu. Međutim, u svim tim strategijama i svim tim pokretima mi nemamo mlade u svemu tome. Dakle, mi nemamo, gde su mladi u svemu tome? Svi mi pričamo o mladima, treba rešiti problem mladih, ali mladi su najmanje uključeni u sve te radove, sve te strategije, u sve te savete. Ono što smo mi eto kao organizacija Privredni forum mladih uradili povodom tog pitanja jeste i sama konferencija Privredni forum mladih 2015 koja je organizovana u aprilu mesecu, tačnije od 21. do 23. aprila 2015. godine sa ciljem da sve te bitne faktore, eminentne faktore koji mogu rešiti ovaj problem dovedemo na jedno mesto. To smo i uradili, dakle mi smo na jedno mesto doveli čak 6 ministarstava od toga i ministarstvo privrede ne dalo punu podršku, takođe i ministarstvo prosvete. Doveli smo više od 15 kompanija, tu se nalazilo više od 100 mladih ljudi kako iz zemlje, tako iz regiona, takođe više od 20 eminentnih stručnjaka, što profesora, što ambasadora, što predstavnika privredne komora, nacionalne službe za zapošljavanje itd. Tu smo najviše govorili, dakle, o usklađivanju visokoobrazovnog sistema potrebno tržište rada. Znamo i sami da je jedan od problema nezaposlenosti kod mladih baš to, dakle, neusklađen visokoobrazovni sistem potreban tržište rada. Mi kao izlazno neko rešenje smo odradili u svemu tome, dakle, smernice, to su smernice preporučene za
rešavanje ovog problema na kojima smo svi radili ta tri dana i nadam se da će, da će bar neko pogledati to i uslišiti naše, naše savete u svemu tom. Eto, za, još bi nešto za drugi deo, ovaj, a opet vezan za, za sam naslov i debat uopšte u kojem se sad nalazimo, panela u kojem govorimo, a to je preduzetništvo u privredi i poljoprivredi. Moram opet jedno isto imati u vidu, dakle, da mladi nisu mnogo obavešteni kako bi pokrenuli svoj biznis, dakle, da mladi nisu kao prvo obučeni za sve to, da mladi nisu dovoljno sigurni u sve to. U svemu tome, dakle, potrebni su neki setovi obuke, edukacije, svemu tome kako bi opet te iste mlade obučili da oni mogu da pokrenu sutra svoj biznis, kako bi olakšali kako sebi, tako društvu, a samim tim i državi. Mi, opet reći ću nešto šta mi imamo u planu, šta ćemo mi raditi, jeste Privredni forum mlade 2016 koji će se organizovati početkom sledećeg godine, tačnije u aprilu mesecu 2016. godine, baš sa tim ciljem, da dovedemo 100 mladih ljudi sa pravim idejama kako bi im pomogli da ih kasnije implementiraju. U svemu tome, ja se nadam da i država i državni organi, samim tim, a takođe i predstavnici privrednog sektora će u svemu tome uviditi korist i naravno nam pomoći, ne samo nama, nego pomoći svim kako mladim, tako i drugim organizacijama, kao što je ovako ova panel diskusija, da bi se kasnije i sama problematika rešila. Hvala vam. Hvala ovde, pošto će ove naše diskusije prepodnevna, ova i ovo koje ćemo imati kroz dve nedelje, biti pretočene u polusatne filmove koji će biti ponuđeni različitim medijima u Srbiji. Eto, bit će to još jedan način da se bar malo podigne informisanost, odnosno da se ljudi upute, uključujući i sve adrese koje su ovde. Ja ću preneti, u stvari ja ću odgovoriti na vaše pitanje, pošto je prepodne bio ministar Verbić, što se tiče nacionalnog okvira kvalifikacija. Kaže da je u toku izrada tog nekog strateškog tima, da do kraja godine treba da se usvoji zakon i da bi u 2016. trebalo da stupi. A šta je to nacionalni okvir kvalifikacija i kako sve vezuje ove naše diskusije do sada, reći će nam Ljiljana Ubović. Dobar dan svima, hvala Jelka. Zahvaljujem se pre svega na predstavljanju mene kao stručne za temu nacionalnog okvira kvalifikacije i s tim u vezi odmah moram da kažem koji je to ugao iz koga ja govorim o nacionalnom okviru kvalifikacija. Dakle, Beogradski fond za političku izuzetnost je organizacija iz ovog neformalnog obrazovanja koje je pominjao i ministar Verbić i o kome ne moram da govorim ovde sada svima vama. Mi smo imali jedan projekat koji je imao za cilj podršku izradi nacionalnog okvira kvalifikacija. Nacionalni okvir kvalifikacija je, jasno vam je iz svega što ste čuli, državna intervencija. Time treba da se bavi država, a ne organizacija civilnog društva. Ali mi smo pokušali kroz projekat da njima pružimo neku podršku. Ja sam kroz taj projekat uspela ne da postanem stručna nacionalnom okviru kvalifikacija, nego da postanem dosta dobro obaveštena građanka. S tim u vezi ja o nacionalnom okviru kvalifikacija ne govorim stručno, nego govorim o tome kako nacionalni okvir kvalifikacija treba da razumeju obični građani. Oni koji će sutra, nadamo se uskoro, postati korisnici svih onih promena koje nacionalni okvir kvalifikacija uvodi i u sisteme obrazovanja i zapošljavanja. Nacionalni okvir kvalifikacija je jedan dosta rogobatan naziv, složit ćete se, i svi govore o njemu... Posebno kada mu se doda S, pa je NOX. NOX. Svi govore o tome i stalno se ponavljaju floskule. Ponavljaju se floskule, bolja komunikacija između obrazovanja i zapošljavanja, bolje će se prepoznati potrebe poslodavaca. Šta sve to u stvari znači? Kako će to da se desi? Kako će nacionalni okvir kvalifikacija da nama reši sve ove probleme? Ja ne znam, ja sam slušala i diskusiju pre podne i danas ja mislim da niko nije bio ko nije pomenuo danas nacionalni okvir kvalifikacija.
sistem kvalifikacija, čiji je nacionalni okvir kvalifikacija samo jedan deo i samo prvi korak, i mi sada o tome govorimo, treba da pomogne generalno svakoj vrsti zapošljavanja, ne samo zapošljavanju mladih, ne samo u privredi i poljoprivredi, znači svakoj vrsti zapošljavanja, zapošljavanju u javnoj upravi. Da bismo ga bolje razumeli, mislim da je pred pojam, nešto što ide pre nacionalnog okvira kvalifikacija, pojam kvalifikacije. Mi mislimo da svi znamo što je kvalifikacija, zato što koristimo reč kvalifikacija, koristimo je kolokvijalno dosta, kvalifikovan sam za ovo, kvalifikovana sam za ono. Pojam kvalifikacije je kada govorimo stručno. Kvalifikacija je javna isprava. Ljudi, kvalifikacija je diploma, sertifikat, svedočanstvo. Znači, ona je dokaz da ste nešto učili i naučili. I nju ne može da izda bilo ko. Šta je novo, šta je novi pojam kvalifikacije? Svi mi imamo diplome, nekakve. Ja imam diplomu Filološki fakultet, 7. stepen stručne spreme, profesorka književnosti. Dakle, nove kvalifikacije, ove kvalifikacije o kojima mi sada pričamo, neće govoriti šta smo mi završili i koliko je to dugo trajalo. Znači, nećete iz kvalifikacije saznati samo da sam ja 4 godine provela uspešno na Filološkom fakultetu. I neće govoriti samo zvanje koje sam stekla, govorit će i to. Kvalifikacija će imati dodatak koji će govoriti šta tačno ja sa tim znanjem umem da radim. Ne šta znam, nego šta umem da radim. To ste možda imali su prilike nešto slično tome da vide oni koji imaju decu u osnovnoj školi u ovoj fazi kada prvi razred nema ocene, nego ima opisno. Pa kaže, samostalno koristi osnovne računske operacije. U potpunosti ovladao čitanjem i pisanjem. Sad ja ovo parafraziram, ali tako je nekako izgledalo. E, takvu ćemo kvalifikaciju imati i mi. Šta umemo da radimo? Meni će najverovatnije pisati odlično poznaje književno-teorijske pojmove, samostalno analizira i kritički posmatra tekst. Znači, pisat će takve stvari. Ja ću pokušati što je moguće više praktično da ovo objašnjavam da bi bilo jasno, zato što mi je bitno ovo razumevanje. Znači, prva stvar, šta umemo da radimo? Izašli smo iz obrazovanja, dobijamo ćagu, šta umemo da radimo? Automatski mi više nismo u svetu obrazovanja, nego smo prešli na tržište rada. Ja dobijam iz obrazovanja napismeno koji sam ja radnik. Ja postajem radnik. I onda sa tim idem na tržište rada. Druga stvar, jako vrlo, vrlo, vrlo važna, kvalifikacija, nova kvalifikacija se ne stiče samo obrazovanjem. Ona se stiče ne samo formalnim obrazovanjem. Prvo, stiče se i neformalnim obrazovanjem, a drugo, stiče se i praktičnim radom. To je jedna možda od najznačajnijih novina. Znači, ja sam sa svojim Filološkim fakultetom već 12 godina u organizaciji civilnog društva. Ne bavim se uopšte književno-teorijskim pojmovima. Bavim se nekim drugim stvarima. Sutra da ostane bez posla, da izađe na tržište rada. Šta bi bilo sa svim ovim što sam ja naučila za 12 godina? Ko bi to tačno prepoznao? A naučila sam puno. To je osipanje ljudskog kapitala. Mi ovde svi koji se nalazimo u ovoj sobi imamo znanja i veština mnogo više nego što pokazujemo svojim trenutnim diplomama. Nova kvalifikacija, znači, će sadržati i jedno, i drugo, i treće, ako ga imate. I treća stvar, kvalifikacija može da se dopunjava. Znači, ja koja to, kritička analiza teksta, ne znam šta već sve, pa nešto još što mi se prizna od ovoga što sam stekla obrazovanjem, hoću da se prekvalifikujem. Hoću postanem nešto drugo. E, pa pogledam šta je opis za to nešto drugo, a šta ja imam. Pa samerim. Pa mi fale neka dva možda ishoda učenja pod uslovom da nađem nešto srodno. E, daj onda da vidim gde ja mogu da dopunim još ta dva ishoda učenja. Znači, omogućava se vrlo brzi odgovor na potrebe tržišta rada. Ako ja sa onim za šta sam po svom osnovnom obrazovanju kvalifikovana, možda mogu da budem urednica nekog književnog časopisa. E, a sad hoću da postanem urednica nekog web portala. Izvinite, novi zahtevi tržišta, sve više toga je na webu. Da li ja to već sada mogu? Ili mi možda treba još malo znanja iz web dizajna i recimo poznavanja softvera ili mreža? Da vidim gde ja mogu brzo
da dopunim svoju kvalifikaciju, da brzo dopunim, recimo, web dizajn i softver. Svi znamo da to već postoji i jedno i drugo kod nas na tržištu i može brzo da se uradi. Neću previše sad sa ovim terminima. Jako je bitno kako to sada obrazovanje komunicira sa tržištem rada. Ovo nije sve. Kvalifikacija nastaje, znači nove kvalifikacije, za kojima sve više i više ima potreba, će nastajati tako što ih zajedno pišu ljudi iz obrazovanja i ljudi iz sveta zapošljavanja, poslodavci. To je ono što je ministar Verbić jutros spomenuo, zove se sektorska veća, opet jedan rogobatni termin preveden sa engleskog. Postojaće za svaku privrednu granu jedno veće. Znači, privredna grana za ugostiteljstvo, turizam i usluge. Ima svoje sektorsko veće. Tu se definišu potrebe za kvalifikacijama. Postojeća kvalifikacija, konobar u ugostiteljstvu. Naši, recimo, sadašnji poslodavci kažu, dobro, dobra je ova postojeća kvalifikacija, sve je to u redu, ali možda bi konobar mogao da ima neko osnovno znanje računovodstva. Jer mi ipak sad od njih očekujemo i da oni ove fiskalne kase i da izdaju račune i da vode računa o obračunu i da krajem dana samere. Ajte da probamo da uvedemo u kvalifikaciju nešto novo, što je bitno, što je važno i što mi kao poslodavci prepoznajemo na tržištu rada. I to će sada biti moguće. To će biti moguće relativno brzo. Da bi se sve ovo desilo, ja sam pomenula najmanje jedno, dve, tri institucionalne promene. Zato govorimo o sistemu kvalifikacija. Nacionalni okvir kvalifikacija, evo dođoh do toga, je samo prvi korak da sve ovo bude moguće. Treba da napravimo ta sektorska veća. Treba da vidimo kako se predlažu nove kvalifikacije, kako ih definišemo, kako one prolaze kroz institucije. Institucije moraju da ih odobre. Ne može svako da smisli kvalifikaciju i da se sad sa njom pojavi na tržištu. Može, ali neće mu biti nacionalno priznata. Nacionalni okvir kvalifikacija će biti popis nacionalno priznatih kvalifikacija i ređaće ih po nivoima. Vi svi znate ove nivoje stručne spreme od 1 do 8, pa recimo probajte da se tako na to referirate. Znači, okvir kvalifikacija će imati određeni broj nivoa. Evropski okvir kvalifikacija ima 8 nivoa. Vrlo su onako bliski tim našim od 1 do 8. Znači, 1 osnovna škola, 8 doktorat. To je ovo što sada ovaj stručni tim Ministarstva prosvete piše. Oni pišu koliko mi imamo nivoa i šta se na kom nivou očekuje od onoga ko se sa koje kvalifikaciju dobio, steko, na bilo koji način. To mora da uđe u zakon, zato što je ozbiljna sistemska promena u tome, u načinu na koji gledamo stvari, promena u našim glavama. Jedna od prednosti imanja nacionalnog okvira kvalifikacija, meni se čini da je to najmanje bitna, a nekako se ona prva postavlja na agendu zbog toga što se cijela stvar dešava u ovom kontekstu našeg pristupanja Evropskoj uniji, to je to komuniciranje sa Evropskim okvirom kvalifikacija. Znači, ako je naš nivo 6 nacionalnog okvira kvalifikacija jednak evropskom nivou 6 nacionalnog okvira kvalifikacija, više ne može naš lekar da ode u inostranstvo i da počinje kao bolničarka, zato što mu se ne priznaje. Znači, evropski okvir kvalifikacija nije okvir kvalifikacija ni jedne zemlje. On samo služi da se sve kvalifikacije samere. Znači, mi ćemo onda preko evropskog okvira kvalifikacija videti kako stoji naš šesti nivo sa danskim šestim nivom. Okvire kvalifikacija ima ili su u pokušaju nastajanja 36 zemalja Evrope, u celom svetu 142 zemlje. To je sistem čitav koji se oko nacionalnog okvira kvalifikacija gradi. Znači, nacionalni okvir kvalifikacija, ovo što je Jelka rekla, ulazi zakon do kraja godine i u isto vreme i dokument izlazi u javnost. To od 1 do 8 izgleda ovako i na ovaj način, je samo prvi korak. Moram još sad na kraju da završim, možda pomalo negativno, inače sam jako entuzijastična, kao što možete primetiti, oko tih novina koje okvir donosi. On će biti mrtvo slovo na papiru, i zakon i dokument, ukoliko se oko njega ne ustroji čitav ovaj sistem o kome sam pričala. I to je još jedna od bojazni. Na njemu se trenutno ubrzano radi. Radi se jako dobro, radi stručni tim koji je stvarno i stručan i tim. Samo treba da jako obratimo svi pažnju na to, a svi smo korisnici
svi smo stakeholderi. Ovde smo svi stakeholderi toga što će tih novina koje će okvir doneti. Mora da se obrati pažnja da ne bude da smo samo čekirali kućicu na putu ka Evropskoj uniji. Hvala, pa posle kaže da nije stručna. Ali jeste, zaista vrlo, vrlo razumljivo i verovatno bolje nego mnogi koji stručno rade na tome. Hvala Ljiljana. Dobro, gospodine Korunovski, gde vi prepoznajete Ministarstvo privrede, obaveze Ministarstva privrede i na koji način se može uticati povratno na obrazovni sistem da imamo što manje nezaposlenih, posebno mladih? Prvo ću da dopunim kolege koji su govorile o drugim temama kao što su pomoć mladima. Vi imate jedna od mera, neke od mera koje smo predvidjeli u ovom strategiji koja obuhvata i aktivnosti Ministarstva privrede, ali i drugih ministarstava. Ona se odnosi na direktno posticanje i programe podrške malim i srednjim preduzećima namenjenim isključivo ženama, mladim i socijalnim preduzetnicima. Ovde govorimo o mladima, da vrlo često će tu doći i do socijalnog preduzetništva. I jedna od aktivnosti u okviru te mere podrške jeste unaprediti finansiranje ženskog preduzetništva, preduzetništva mladih i socijalnih preduzeća. Konkretno, Fond za razvoj, Nacionalna agencija za regionalni razvoj koja će prerasti u Razvojnu agenciju Srbije, Ministarstvo privrede i AOFI, tokom 2016. godine će najmanje jedan program javnih finansijskih institucija posebno usmeriti, znači svaku od ovih organizacija, na potrebe žena preduzetnica, mladih preduzetnika i socijalnih preduzeća. Znači, to je jedna... Govorimo o novcu koji će biti... Da, govorimo o novcu, a novac nije nužno svaki put da dođe iz budžeta, može doći i od donatora, pošto ono što su za nas velike pare, nekim drugim sistemima i nisu tako velike, na nama je veliki put da dostignemo neke druge. Što se tiče saradnje Ministarstva privrede, ne bih izdvajao samo Ministarstvo privrede u ovoj situaciji, više bih stavio akcenat na interakciju Ministarstva privrede i drugih učesnika u ovom procesu sprovođenja ove strategije sa zajedničkim ciljem. Institucija koju smo mi predvideli, znači Vlada Srbije predvidela da zastupa mlade u čitavom ovom procesu je Ministarstvo omladine i sporta. Nismo pronašli ni jednu za sada neformalnu organizaciju koja bi mogla da se uključi, što ne znači da nećemo moći da pronađemo kroz evaluaciju ove strategije, jer strategija se svake godine evaluira i traje do 2020. godine, a ovde za stolom imamo jednog člana saveta malih i srednjih preduzeća, gospodina Atanackovića, i taj savet svakih 90 dana treba da donese izveštaj o tome kako se strategija sprovodi i da da predloge kako će se strategija poboljšavati. Drugim rečima, ako se pronađe razlog da se uključe organizacije mladih u sprovođenje strategije, to će se naći u strategiji za sledeću godinu, jer ona se svake godine dopisuje i popravlja. Što se tiče obrazovanja, veliki broj je mera i aktivnosti koje ova strategija predviđa, ali neki od, barem meni, najvažnijih, koje u stvari čine raskid sa lošim tradicijama koje su imali ranije, jeste posticanje preduzetništva kroz obrazovanje preduzetnika, koje će prvo biti, naravno, u srednjim školama uz pomoć razvoju omladinskog preduzetništva, ali će se kasnije za nekoliko godina spustiti i u osnovne škole, što već postoji svuda u svetu, ne nužno kao predmet ili možda kao blok nastave u okviru nekog predmeta. Prva stvar koju treba da uradimo, koja je upisana u ovoj strategiji, prvo moramo da obučimo profesore i nastavnike koji će predaju preduzetništvo, jer mi njih ni po na nacionalnom okviru kvalifikacija NOKS-u, nemamo trenutno učitelje, profesore i nastavnike koji mogu da upišu da imaju taj kvalitet i tu veštinu, znači ne znanje, da mogu da prenose kompetenciju, da mogu da prenose znanja o preduzetništvu, da inspirišu mlade da se bave preduzetništvom. Prvo moramo njih da obučimo, što je jedna od aktivnosti u ovoj strategiji. Koliko će da traje? Pa treće do 2000, mislim, ona mora trajati neprestano, nećemo mi sad obučiti jednu generaciju, ali planirana je da se započne iduće godine.
i ne verujem da je potrebno duže da bi se prvi kontingent obučenih nastavnika stvorio, ne treba da je potrebno više od godinu dana. Gospodine Tanaskoviću, šta vi kažete na ove planove, koliko su realni? Pa vidite, ja sam u velikoj meri uključen u te ideje i projekte i sam ću pre svega radom u ovom savjetu pokušati da pomognem da napravimo neke rezultate, mada je on relativno dugoročan do 20. godine. Međutim, u ovom momentu gotovo da je neophodno prvo pokušati da postojeći razvoj koji imamo kod malih i srednjih preduzeća, posebno kod mikropreduzeća, jer sad naša mala su postala mikropreduzeća i mi treba nešto da učinimo na tome da i do sada ova grupa koja... Da. Treba napraviti i da preduzetnici koje do sada imamo kao zanatlije i tako dalje, takođe dođu u tu kategoriju i da dobiju praktično iste mogućnosti koje imaju i ovi koji su registrovani kao DOO. Kod ovoga bih rekao da praktično u čemu je problem kod mladih i posticanja preduzetništva. Preduzetništvo praktično kod mnogih postoji gotovo kao karakterna osobina. Znači, neko se rodi sa idejom da bude samostalan, da nešto stvara sam, da tako dalje. I sada apsolutno je potrebno razvijati to kod naših generacija. Moguće da to nije dovoljno razvijeno. Međutim, mladi koji imaju takve ideje su suočene sa objektivnim teškoćama. Znači, kod toga potrebno je da imaju investicije. Nije dovoljno samo da imaju ideju, nego tu ideju društvo je potrebno da nekako postakne, prati i slično. I sad, to je sad na nama ostalima da pokušamo da te ideje koje imaju mladi, koje imaju i sposobnost, neko može imati ideje da nema dovoljno sposobnosti, ali recimo kod onih koje je otkriveno da imaju dovoljno sposobnosti, treba to posticati. Pre svega pomoć u startu kod pokretanja nekog posla. Mislim da sad mi još uvijek imamo situaciju da oni koji startuju sa nekim poslom su isto opterećeni odmah i sa porezima, i sa plaćanjima doprinosa na zaposlene i tako dalje. Znači, u tom smislu ima mogućnosti da se nešto napravi. Obzirom da to postoji, recimo, kako smo rekli, 99% su ta mikro i mala preduzeća, znači, treba kod njihovog starta im to obezbediti. Inače, to je velika mogućnost zapošljavanja mladih. Znači, recimo, ako svako od tih 300.000 privrednih subjekata tih mikropreduzeća zaposli po jednoga, to je 300.000 novo zaposlenih. Mislim, teško da možemo, imamo druge ciljeve kod, recimo, stranih investicija, njima treba takođe da obezbedimo dovoljno kvalifikovanih ljudi, jer neće ozbiljna kompanija da dođe negde u neko mesto u Srbiji ako nema dovoljan broj, ne znam, elektromehaničara, ako nema dovoljan broj nekih drugih stručnih kadrova koji im treba za proizvodnju. A to manje više nije baš tako. Mene je jako na neki način obradovalo, sad nisam toliko ni razmišljao o potencijalu u poljoprivredi. Jer tu, recimo, manje više već neki kapital postoji u smislu već, recimo, nekog prostora gde se može razvijati poljoprivredna proizvodnja i slično, ali i njima treba obezbediti mogućnost razvoja kroz, recimo, klastere, kroz udruživanje, kroz neki vid zadrugarstva i tako dalje. Jer zaista, recimo, mladi koji su nekad u beznađu u nekim ruralnim prostorima mogu za vrlo kratko vreme da postanu vrlo imućni građani, samo da se iskoristi taj potencijal koji poljoprivreda u krajnjoj liniji ima, a mi imamo, čini mi se, još jedan samo potencijal, to je IT tehnologija. Znači, to je sad na drugoj strani, to su najobrazovaniji mladi ljudi i očigledno da nam i ta strana, čini mi se, ide i da bi mogla dalje da se razvija. Gospodine Živanoviću, vi kolege razmislite o pitanjima, ja ću vrlo brzo da završim ovaj krug. Vi ste pominjali, kao i gospodin Korunovski, IPA fondove, odnosno kad se učlanimo u Evropsku uniju, gde će biti posebno za poljoprivredu dostupno puno fondova. Kad je samo zapošljavanje u pitanju, trenutno Nacionalna služba za zapošljavanje
nudi 160.000 godišnje za pokretanje posla, što je po svim merilima naravno nedovoljno, pa i to bi trebalo da bude način stimulan za udruživanje. Doduše, ministar Verbić je rekao da će iz pristupnih fondova postojati nešto što će biti zapravo usmereno na obrazovanje za preduzetništvo i plus će biti dostupna sredstva. Ali šta u okviru Ministarstva poljoprivredno, odnosno budžeta Srbije, mladi koji žele u poljoprivredi da sada krenu, pokrenu posao, šta mogu da brzo dobiju? Pa, za početak bi samo trebali da napravimo razliku između poljoprivrede i ruralnog razvoja. Recimo, što se tiče naših površina i površina u EU, one su negde identične. 86 do 80% površina naših i EU su ruralna područja. E sad, u ruralnim područjima živi i radi 56% stanovništva. I tu su negde slični podaci. S tim da se poljoprivredom bavi 2%. Znači, ta razlika između 56 i 2 predstavlja zaposlene ljude u ruralnim područjima koji se bave nekim drugim aktivnostima, da to nije poljoprivred. Sad, svi znamo da, a pričali smo prethodno o tome, da je jedina poljoprivredna politika, jedina politika koja je na nivou EU usaglašena 100%, to je zajednička poljoprivredna politika. I da se sredstva koja se izdvajaju za te namene poljoprivrednim proizvođačima izdvajaju iz razloga što njihov prihod od poslovanja je u proseku 40% manji od prihoda koji dobijaju oni koji su zaposleni u privredi. I oni praktično sredstva koja stvori privreda kroz budžet izdvajaju za poljoprivredu kako bi nadomestili tu razliku, jeste. I prosto moramo samo da znamo kad pričamo o poljoprivredi da treba da pričamo više o tom ruralnom razvoju, o investicijama i o tom nekom preduzetničkom duhu. Sad, govorili smo prethodno, Ministarstvo poljoprivrede kroz nacionalni program ruralnog razvoja odobravaće sredstva narednih godina za investicije u primarnu poljoprivrednu proizvodnju, za investicije u preradu, za investicije u turizam. Ima tu set mera koji, ja se nadam, ćemo svi zajedno videti do kraja ove godine kad program bude i usvojen. I mi ono što smo mogli je da damo prednost mladima da u recimo tim kriterijima selekcije dobiju više bodova u odnosu na ostale, kako bi taj ograničeni budžet koji ove godine znatno manji za Ministarstvo poljoprivrede nego što je bio prethodno, mogao da se iskoristi za mlade poljoprivredne proizvođače. Istu stvar smo se potrudili da uradimo i u IPARD programu, da takođe u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji gde je najveća mogućnost zapošljavanja mladih, gde oni mogu da izgrade neki objekat, da kupe opremu, da u nacionalnom programu nabave životinje, sadni materijal, da i za te mere obezbedimo kriterijuma selekcije bolji položaj za mlade i za žene. I to je negde prostor na kome treba zajedno da radimo u smislu da koristimo ovo što je moguće, a mislim da ovim, nažalost, danas nema tu nikog iz Ministarstva omladine i sporta, jeste, ali bi trebao taj multisektorski pristup da neki rezultat u saradnji sa, jel, naravno, svim organima državne uprave i sa poslodavcima, da vidimo koje su to mere koje bi sa strane Ministarstva poljoprivrede dodatno mogle da podstaknu mlade, odnosno da iskoristim priliku sad da pozovem mlade da svojim nekim idejama i sugestijama krenu prema ministarstvu, krenu prema lokalnim samoupravama koje takođe imaju budžet za ove namene, pa da u nekom periodu vidimo
koje su nam dalje aktivnosti u tom pravcu. Hvala. Znači da bi Vladimir i njegove kolege mogli da prošire delatnosti na forum mladih poljoprivrednika. Izvinjujem se, i koliko je ovo što sve govorimo danas usaglašeno sa vašim smernicama koje ste nam doneli, koliko mi se čini potpuno usaglašeno, kao i sa nalozima naših fokus grupa. Da, da. Svakako to je jedna stvar što ja nisam pomenuo u samim smernicama, jeste da smo mi obuhvatili 8 primjenih grana. Od tih 8 primjenih grana ne nalazi se u njima poljoprivreda, jer smo smatrali da je poljoprivreda, kao što ste već rekli, uz IT sektor najunosnija grana privrede našeg društva. Jeste. Samu granu poljoprivrede mi smo planirali da posebno obradimo i da joj posvetimo malo više pažnje. Naravno, mi smo pokrenuli te projekat je po nazivom Mladi kao razvoj ili ti kao potencijal za razvoj poljoprivrede. Što svakako treba da bude. Dakle, mladi treba da budu potencijal za razvoj poljoprivrede, a ne poljoprivreda potencijal za razvoj mladi. Mislim, i u tome smo naravno, očekujemo svemu tome i podršku vašeg ministarstva. U svemu tome, ono što sam ja teo isto da dodam, jeste da, naravno, postoje programi, postoje i programi u raspodeli samih sredstava za mlade kako bi pokrenuli svoj posao, svoj biznis i tako dalje, ali postoji tu nedostatak transparentnosti u svemu tome. Dakle, mladi nisu toliko upućeni šta oni dobijaju od države, od ministarstva, kako bi sve to pokrenulo. Evo, to je ono što sam ja pričao u prvom mom izlaganju. Dakle, treba da postoji zdrava ta komunikacija, kao prvo između ministarstava, da prvo ministarstva znaju međusobno šta oni imaju da nude mladi, kako hoćemo opet da rešimo taj problem, a drugo, da postoji zdrava komunikacija između ministarstava, mladih i privrednog sektora. To je to ono što sam ja te ukratko dodam i hvala vam još jednom što smo pomenuli same smernice koje ja smatram da mogu baš da znači mladim. Gospodine Atanackoviću, u svemu onom što se zove socijalni dijalog, poslodavci imaju stalnu primedbu, to je visina opterećenja zarada i poslovanja uopšte, ali sad govorimo o zaradama. Koliko bi eventualno snižavanje nekih od poreza, doprinosa i svega onoga što opterećuje platu i za koji procenat mogao da doprinose većem zapošljavanju uopšte, a posebno mladih, posebno onakvi kojima težimo? Pa, apsolutno bi mogao da doprinese. Mi godinama tražimo, očekujemo, u nekim periodima smo i dobijeli obećanje da će to da se smanji. Međutim, kako društvo zapada u sve veće materijalne teškoće i kako mu i dalje treba kao normalnom savremenom društvu novac za određene neophodne aktivnosti poput zdravstva ili prosvete ili tako dalje, to nam se čini sve dalje mogućnost da se to smanji. Kao što vidimo, sa nešto aktivnijom ulogom Ministarstva finansija, odjednom se došlo do toga da sad se bolje pune budžet i slično. Jednostavno, mi tražimo da se izjednači način poslovanja privrednih subjekata koji ispunjavaju sve svoje obaveze i oni koji rade u crnoj zoni. Znači, ukoliko bi se to... Ne plaćaju ništa. Recimo, vidite, već neko ko uspe da ne plati PDV, on je 20% konkurentniji u odnosu na onoga koji plaća. Tako da je to, čini mi se, veliki rezervar u kome bi moglo da se tim povećanjem obima, moglo da se smanji pojedinačno plaćanje. Mislim da je to nešto što, ka čemu treba težiti, ili kod nas je ekonomija zastupljena zaista u velikom procentu i to je apsolutna kočnica za to da neko, govorimo i o mladima, kada krenu u svoj neki posao, da mogu da dobiju manje opterećenje ili bar u tom startu da dobiju manje opterećenje, a ako se to ne desi, onda zaista radije neko od mladih krene putem sive ekonomije nego što će se opteretiti svim tim obavezama. Upravo je to bio zaključak tribine na Fakultetu političkih nauka pre dva dana, da 85% mladih bez problema bi radilo na crno, pošto je situacija takva kakva je.
Hvala na pitanjima. Pitanja su opet iz onog revira istorijskog negativnog nasleđa pogrešnih odluka i nedonošenja odluka kad je bilo vreme. Recimo, Ministarstvo privrede je dobilo divan zadatak da u toku 2015. dovede do bankrota nekoliko stotina privatizovanih preduzeća. Ta preduzeća su bankrotirala još pre 2000. godine. Odnosno, neprivatizovana preduzeća. Znači, završetak tih posla sa preduzećima u restrukturiranju i završetak privatizacije upao je u posao, opseg posla ovog ministarstva ove godine i iduće godine. Iz tih razloga možda ne stižemo da se pozabavimo i tim problemom koji ste sada i vi napomenuli, a to je poresko opterećenje rada, odnosno takozvani poreski klin. Ja lično znam, neformalno govorim, da ministar Sertić je imao i ima još uvek dobre ideje kako da određene kategorije pozitivno poreski diskriminiše. Međutim, ova godina, godina fiskalne konsolidacije, jednostavno nije godina kada tako nešto može da se uradi zbog prenapregnutosti budžeta koji je bio vrlo blizu terminalnim situacijama. Srećom, sada situacija, kao što znamo, je znatno bolja, cena određena mora da se plati, ali to je opet cena nedonošenja odluka prethodnih godina ili prethodnih 10 godina ili cena donošenja loših odluka u prošlosti. Tako da postoji vrlo jasna i razvijena ideja da se određene privredne grane ili određeni vidovi omladinskog preduzetništva poreski pozitivno diskriminišu, ali za sad je to još uvek na nivou ideje i tu moramo zajednički raditi sa Ministarstvom finansija i moramo imati budžet i penzioni fond u vidu koji to može da podnese. A što se tiče sive ekonomije, koja je tema koju je načeo gospodin Atanacković, vlada Srbije je formirala opet jedno koordinacijalno telo između ministarstava i privrede koje treba da se bavi suzbijanjem sive ekonomije. Igrom slučaja ja sam predstavnik Ministarstva privrede u tom telu. I možemo reći da je to možda jedan od terena na kome je ova vlada najbrže postigla neki pozitivan poen. Vidi se po uplatama u penzioni fond da deo sive ekonomije jeste suzbijen, ali i dalje to mali deo, to možda u novčanom smislu je veliki, pokazuje se kao dobar za budžet, ali s obzirom da je procena da oko 30% privrede u Srbiji je bilo u sivoj zoni, veliki put je pred vladom i tim koordinacijalnim telom, ali ni to neće biti moguće odmah uraditi. To je opet maratonska borba. Poslednji krug u mene što se tiče pitanja. Gospod Đubović, ostali ste nam dužni još jedno obaveštenje, odnosno objašnjenje. Nacionalni okvir, kvalifikacijski okvir, okvir kvalifikacija, zapravo bit će preporuka i za šire, znači malo ste rekli gde se primjenjuje evropski i koliko uopšte zemalja u svetu ima, ali zapravo on će istovremeno biti preporuka za zapošljavanje i van Srbije. Uslovno rečeno preporuka. On će i biti preporuka i za to, kao što će omogućiti i obrnuto. Možda ovo sada zvuči kao konstrukt koji ne počeva na realnosti, ali evo, pomenuli ste da ćete imati, na primer, imat ćete još jedan segment projekta koji se tiče odliva mozgova. Ajde da gledamo samo naše ljude koji su završili fakultete u inostranstvu i koji potencijalno žele da se vrate. Svi ste verovatno pre ili kasnije naišli na tu temu da smo imali veliki problem sa nepriznavanjem diploma, naročito visokoškolskih, tu se najviše pokazalo, onim našim ljudima koji se iz inostranstva ovde vrate. Imali smo problem da ne priznajemo diplome ljudima kojima je Fond za mlade talente dao stipendiju da odu, da završe. Znači, naša država je finansirala mlade talente, reč talenat je tu posebno važna, onda oni odu, na primer, na Sorbonu, završe međunarodne odnose, vrate se u Srbiju i država im to onda ne prizna, nego kaže upišite iz početka međunarodne odnose na Fakultetu političkih nauka. Ovo je jedan vrlo konkretan primer, lično poznajem osobu. A naša država je tu, znači, prvo uložila veliki novac u te stipendije, uložila je u one profile koji su značajni za državu, za državni razvoj. Znači, nije ulagala u sve profile,
a onda im te diplome nisu priznate. Između ostalog su u međuvremenu doneta neka rešenja mimo nacionalnog okvira kvalifikacija koje bi trebalo da taj problem malo efikasnije rešavaju, ali kada budemo imali tu vrstu sameravanja, to neprepoznavanje bilo čije strane diplome u Srbiji više neće biti moguće. Samim tim i put ka zapošljavanju. Znači priliv mozgova. Obrnuti proces. Odlično, to je ovaj dobra vest. Da, možda je trebalo na početku svima da vam postavim pitanje. Kad se kaže nezaposlenost, šta prvo pomislite? Ja zaista prvo pomislim na mlade ljude. Možda zato što, kako kažem, se i puno o tome govori, a možda zato što se u ovom svetu iz koga ja dolazim, iz civilnog društva, puno o tome govori. To se treba da pitam, da li se na određenim mestima puno govori? Pa, ne znam, evo, čućemo... Da li se u društvu puno govori? Ovde imate sva određena mesta. Ja prvo pomislim na loše poslovno okruženje koje destimuliše privredu, samim tim. Vi imate 5% stanovništva, nekako smatra se da 5% stanovništva u bilo kojoj populaciji ima kapacitet da se bavi preduzetništvom. Ostali nemaju, ostali moraju biti zaposleni kod tih preduzetnika, poslodavac. Možda u nekoj zemlji je to 3% u postkomunističkim zemljama koje su navikle više da slušaju, manje da donose odluke, stanovništvo, ih i možda ima 3 do 4%, u nekim drugim zemljama poput Izraela ih možda ima 7%, ali 5% je neki svetski ovaj prosek. Ako je poslovno okruženje nestimulativno, kao što jeste bilo u ovoj zemlji decenijama, logično je da ni oni koji samo žele negde da se zaposle, ne mogu da se zaposle. Uglavnom, onda pokušavaju da se snađu u državnoj službi, koja sama po sebi je, ne proizvodi dodatu vrednost i ne donosi prosperitetu društva sama po sebi, ona je nadgradnja jedne privredne baze. Znači, prva stvar koju pomislim kada čujem da je nezaposlenost, da je loše privredno okruženje. Hvala. Pa moje prvo pomislo sve to jeste strah. Strah, ali u prvobitnom kao strah ka budućnosti same naše zemlje. Dakle, nezaposlenost, to je negativan pojam koji eto, mislim, sad smo ovde silom prilike, zato što je takva situacija u našoj zemlji, ali prvo jeste strah. Dakle, da to rešimo, da otklonimo taj strah, kako bi naša budućnost bila svetla. To je onako što bi ja dao kao zaključak. Hvala. Ja pomislim na socijalno beznađe onoga ko nema posao, njegove porodice i slično. I često znam da kada dođemo u neki razgovor oko položaja zaposlenih, znači sa sindikatima, onda njima kažem, a šta vi mislite, u kakvom položaju su ih 700, 800, ne znam koliko hiljada onih koji se vode kao nezaposleni? Znači, pre svega o tome, bar meni je to nekako najteži problem kad se govori o zapošljavanju, toliki broj nezaposlenih i razmišljam kad teško žive oni koji rade, oni koji su zaposleni, kako tek žive oni koji nemaju posla. Pa kako je poslednjih 10 godina najaktivnije u društvu bilo uzimanje kredita, ja razmišljam o tome i o toj nemogućnosti vraćanja raznih vrsta kredita, da li gotovinskih, da li stambenih, da li nekih koji se refinansiraju postojeći ili... Eto je to. Posla, da, to je. Kolegi, imate li vi neko pitanje? Izvolite. Hvala. Jesu u redu. Prvo, htio bih da vam se zahvalim što ste pozvali Privredni forum mladih, kolega Vladimir je već sve izneo, ali samo nekako nismo čuli jednu bitnu stvar. Znači, tu je predstavnik Unije poslodavaca, predstavnik Ministarstva privrede, nezaposlenost mladih košta. Znači, niko nama to ne govori, ali to stvarno košta. Košta državu privrednog razvoja zato što se ne koristi potencijal koji postoji. Sad, koliko znam, mladi od 25 do 35 godina su u stvari najkorisniji za društvo, ekonomski gledaju, imaju najveći potencijal. To niko ne pominje. S druge strane, košta njihove porodice. Znači, imamo pogrešan model razvoja da će penzioner da finansira mladog čoveka. I onda kad taj mladi čovek stekne 30 ili 35 godina i kad treba da formira porodicu, on postaje socijalni slučaj. Znate, to sve košta. E sad, u svetlu toga, ja bih stvarno voleo da znam i da svi odgovorimo zajedno na to pitanje, dobra volja postoji, a kad će se stvoriti ta spona da ovo pitanje se stavi na pravo mesto? Evropska unija koju težimo
i želimo da budemo deo, je to stavilo svoju strategiju razvoja kao prioritet. Sad ja stvarno ne mogu da shvatim da oni to stave u svoj prioritet i stave na vrh pijedestala društvenih problema koji zahtevaju rešenje, a mi to ne radimo. Znate, to stvarno bih voleo, postoji dobra volja očigledno, svi ovde su danas na prvom mjestu Medija centar koji je pozvao mlade da daju svoj glas, ali ta spona je potrebna, znate. Mi smo imali komunikaciju sa 6 ministarstava, vi bukvalno svakog zovete posebno, sa svakim razgovarate, kao da je to 6 vlada, ne jedna, znate. Mislim, mi želimo da doprinesemo rešenju na konstruktivan način, prepoznajemo dobru volju kod svih, ali samo malo, eto, jedan sto gde bi se to sve rešavalo i stavilo na vrh nekog društvenog, da kažem, društvene lestvice. Fond za političku izuzetnost kao jedna organizacija koja je uvek otvarala bitna pitanja, to prepoznao. Meni je to signal da to pitanje dolazi na svoje mesto, ali opet, s druge strane, potrebno je više, znači, treba nam ta spona. Eto, voleo bih da prokomentarišete i da date neki svoj odgovor na ovo pitanje, ako je moguće. Hvala vam. Hvala na pitanju. Pustit ću sve naše sagovornike da probaju da odgovore ili bar prokomentarišu. Mi smo u prepodnevnom delu se dotakli tog pitanja kroz angažovanje tima za socijalno uključenje i smanjenje siromaštva koje stalno radi te analize i čiji uporedni podaci pokazuju da je u stvari potrebno preusmeravanje nekih budžetskih stavki, da li iz socijalne pomoći u aktivaciju zapošljavanja i tako redom. Tako da, samo hoću da kažem da smo imali Medija centar kao organizator i taj deo u vidu, ali vam se zahvaljujem na pitanju za ovu sesiju. Baš strategija razvoja malih i srednjih preduzeća kao dokument kojim se vlada obavezala da će da uradi nešto po tom pitanju, kao jedan stub od 6 stavila razvoj preduzetništva mladih žena i socijalnog preduzetništva direktno u saradnji sa Evropskom unijom, što je bio jedan od inputa delegacije Evropske unije i raznih drugih vladinih i nevladinih asocijacija koje dolaze iz Evropske unije, tako da je stavljeno na pijedestal, znači u istom rangu kao i recimo stup 2, poboljšanje dostupnosti finansijskih sredstava. Privreda se najčešće žali da su im nedostupna kvalitetna i jeftina privredna finansijska sredstva. Tako da u sličnom rangu vrednosti je stavljeno akcenat na podržavanju, na podršci preduzetništva mladih žena i socijalno ugroženih grupacija, kao i dostupnost jeftinih kredita. Tako da jeste nam u fokusu, ali strategija je doneta proletos i tek počinje da se sprovodi 2015. godine i 2016. su te neke početne mere, a rezultate će se vidjeti kasnije. Pa, ovako, mogu da konstatujem, mi se možemo svi da konstatujemo da prosto nema logike da bilo koji deo društva ili bilo koje ministarstvo koje i malo ima u fokusu zapošljavanje mladih i uopšte položaj mladih ne radi na razrešavanju tog problema. Međutim, sigurno da ste u pravu da treba činiti možda više na zajedničkoj akciji celog društva ka tome i apsolutno da društvo puno gubi zbog toga što najpotentniji deo društva, svog članstva, svojih ljudi ne koristi u tom momentu. Međutim, znate, recimo, mnogi od nas bi ko zna šta uradili u životu kad bi imali dovoljno materijalnih sredstava. Mi treba da idemo pre svega ka tome da pokušamo da nedostatak materijalnih sredstava nadoknadimo kroz neki entuzijazam, kroz ideju i slično. Ne znam, svako od nas ako pokuša nešto oko toga da uradi, pa možda će sve zajedno ta energija da pomogne da bude bolje. Jednostavno, to mora da se poboljša, to mora da bude bolje. To je potpuno očigledno. Hvala vam, gospodine Živanoviću. Pa, mi smo prethodno razgovarali na tu temu i ono što mislim da je važno je da napravimo taj neki multisektorski okvir. I evo, pozvao sam danas vas i sve ostale da nam pomognu u iznalaženju nekih rešenja koje bi bili adekvatni u oblasti poljoprivrede. Poljoprivreda je samo deo jedna grana
grana privrede, a same naše strukture u ovom razvojnom delu poljoprivrede su onako dosta ograničene, gde recimo nas osam radi isti posao koji radi 75 ljudi u Hrvatskoj. U onom trenutku kada su bili u ovoj fazi gde smo sada, mi prosto, istina je da od tih nekih tekućih stvari mnoge neke aktivnosti koje bi imale taj razvojni karakter ostanu na strani. Hvala vam što tako visoko cenite Fond za političku izuzetnost. Ja bih samo htjela kratko da se osvrnem na ovo što ste na samom kraju rekli, što su pomenuli drugi sagovornici, to su te poteškoće kada je za nekakav reformski instrument potrebna multisektorski pristup i saradnja između različitih sektora. Mi se sa tim susrećemo svaki dan i ja s jedne strane shvatam šta su, mislim, zbog čega objektivno stvari koje su multisektorske tako teško idu, a s druge strane često i ne shvatam. To pogotovo važi za jako važne ove krovne reformske instrumente. Mnogo lakše ide sa onim instrumentima koji su zaista po svojoj prirodi pripadaju jednom sektoru. Zapošljavanje mladih je jedno od tih tema ili problema koje prolazi kroz različite sektore, kroz veliki broj sektora, i zbog toga se mi suočavamo sa problemima, to što vi kažete, kao da razgovarate sa šest različitih vlada. I lokalna, regionalna, nacionalna. I svim nivoima. Što se tiče okvira kvalifikacija, moram da kažem da se već unapred znojim, da sada kada uđemo u konsultacije sa svim predstavnicima grupa koje treba da u tome učestvuju, tu su poslodavci, sindikati, univerziteti, visoko obrazovanje, neformalni sektor, civilno društvo, omladinske organizacije, sigurno sam sad tu nekog savezi učitelja. Znači, sada kada uđemo u to, tu će se tek pokazati šta su prepreke, ali da ne kažem sad prepreke, šta su izazovi kada na nečemu mora da se aktivira taj potencijal multisektorske saradnje. Problemi mladih, ne samo zapošljavanje mladih, nego problemi mladih su svakako jedno od takvih pitanja koje, nažalost ili na sreću, zahtevaju multisektorski pristup. Hvala najlepše. Meni ostaje da vam predložim da ono što su bili zaključci i preporuke naših fokus grupa, u stvari vodimo i mi kao takve. Znači, prva je ta da treba razvijati preduzetnički duh, druga je praksa, što bolje obučavati ljude. Treće je pronalaziti nove načine finansiranja za to i naravno da ostanemo da se nadamo da će privreda bolje raditi, da će obećanja koja postoje u buduće biti bar ostvariva delom, pa time se i problem o kome govorimo smanjuje. Da li ima još neko pitanje ili mogu da zaključujem? Hvala vam svima. Je li od vas neko želi još nešto?